je nesnosna. Ona očekuje da istog trenutka uradim ono što mi ona kaže. E pa ne može! Pa si samo dao otkaz? Opet? Pobegao pre će biti. Sem toga, šta je trebalo da uradim? Da se potrudiš? Da nešto izdaraš do kraja? Možda bi na taj način i otkrio nešto što voliš da radiš. To ima smisla za tvoje prijatelje, ali ne i za mene. Onda mi je žao, Zefire, ali onda više ne možeš da živiš ovde. Dobro, idem ja da živim u šumi kao moji preci. Izgleda da ovaj poni može jedino na sebe da se osloni. Razvedri se, Fluttershy. Znam da je teško, ali ispravno si postupila. Ne možeš da dozvoliš Zefiru da te emotivno ucenjuje kao što radi sa tvojim roditeljima. U pravu si. O, zdravo, Constance. O, jao meni. Jel vidiš, Wigwarde? Meni niko nije potreban. Imamo hranu, sklonište. Evo, samo da založim vatru. Hajde, vi kamenčići, napravite varnicu. Ah, ovde ne može da se nađe normalno drvo za potpalu. Znam da mora da nauči da bude samostalan, ali... Ne mogu da dopustim da ovako živi. Zapravo, mislim da ne bi preživeo ni jednu noć. Fluttershy, zdravo. Upravo, isprobavam vreću za spavanje. Danas idem ranije na spavanje. Oh, dan je bio užasno naporan, znaš. Sada je podne. Znaš mene? Siesta! Ne mogu ja ovo. Ništa ja ne mogu. Zefire, ti si pametan i talentovan. Možeš sve, samo ako pokušaš. Ali šta ako dam sve od sebe i opet ne uspem? Stvarno, mislim da je bolje ne pokušavati. Ali onda nikad ništa nećeš postići. I ne očekujem da me razumete. Mislim, kada ste vas dve bile neuspešne, jedno 10 puta ste doslovno spasile Ekvestriju. I svaki put smo se plašile ishoda. Ponekad moraš da uradiš nešto uprkos strahu od neuspeha. Ali neuspeh je strašan. Ni odustajanje nije prijatno, zar ne? Nije. Ovako ćemo. Vratit ćeš se sa mnom, ali moraš da radiš sve što ti kažem, bez izuzetka. Uradit ću doslovno sve što tražiš, samo da ne moram da ostanem ovde. Dakle, znaš šta moraš da uradiš? Da se oslonim na druge i odustanem na prvoj prepreci. Samo se šalim, sve suprotno toga. Shvatio. Misliš da će uspeti?